Poštovani gledalci, dobro jutro, dobar dan. Moje ime je Vuka Prezime Đuričić i ovo je moja najnovija emisija, to je Taj Life. Kao što sam obećao našim vernim gledalcima, uvijek imamo da kažemo ljude iz različitih svetova, različitih sfera života. I evo, na sreću, danas naš gost je gospodin Radomir Marinković, poznatiji kao Taki. Jedan čovjek eto, koji je odrastao na Voždovcu, ali nažalost i na sreću je poznat po svojoj ćerci koja je sada učesnik realitija Zadruge. Kako sami možete vidjeti i kako smo očevici, eto, današnjim danima se mnogo priča o gospodinu Takiju. I gospodin Taki, hvala vam što ste došli u moju emisiju. Sada kada ste u žiži javnosti, što se kaže. Dobro večer, baš na ovoj televiziji želim da vam poželim sve najljepše u daljem radu. Hvala vam puno. Stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo, obzirom na neki način vas sada vaše zanimanje, što kaže, on je otac od vaše ćerke. Međutim, malo ljudi zna, naravno ljudi iz Beograda znaju, ali široka javnost, da kažemo, cijela bivša Jugoslavija koja je na neki način sada gledala i reality Zadrugu, ne znaju da kažemo vaše imovno stanje, odnosno vaš put i kako ste vi živjeli, da ste u stvari jedno beogradsko dete i vaša ćerka da je, da kažemo, odrasla na beogradskom asfaltu. Da. Pa bih htio da podelimo sa našim gledalcima, odnosno napravimo jednu malu uvertiricu o vašem životu, kako ste došli do novca i tako dalje. Mnogi danas pitaju dakle vam toliko para, stanovi, lokali i tako dalje i tome slično. Pa čisto napravite ovako jednu malu uvertiru za naše gledalce. Pa, rođen sam u Beogradu, na Voždovcu, imam kuću na Avli, tu sam odrastao kao dete. Išao sam u Filip Filipović, pa posle se preseli na Avli, išao sam u osnovnu školu Vasa Čarapić. Tu sam odrastao sa svojom lepom familijom, porodicom, srećno dete. U mladosti sam malo bio nestašan. Malo si bio nestašan, obzirom da si ta generacija, vi ste 67. godište. 67. godište, sredinom prošlog veka sam rođen. Tako je, da. Da. Kao mlad sam i počeo da igram fudbal. Znači, bio sam po Srpskoj ligi, tako da sam jedne sezone završio u Radu, druga Beogradska liga. Onda je zatim došla vojska da bi otišao u sportsku četu, gdje sam zatekao Mehmeda Baždarevića, Davoza Jožića, Španića, da. Dražića, Vezdu, Mirzu Kapetanovića. I s njima sam, bio sam sportska četa i uživao sam tih godinu dana. Da, bili ste, da kažemo sad, ajde, možemo slobodno reći sa jugoslovenskim legendama. Da, najvećim legendama. Da, kako je to sreće. Međutim, eto, malo čas ste rekli da ste imali nestrašno detinjstvo, obzirom da ste odrasli na Voždovcu i tih godina je bio voždovački klan i svašta se tu dešavalo, počinje rat i tako dalje. Pa na neki način, hteli ili ne hteli, morali ste da budete u tim nekim varijantama, odnosno kombinacijama, ili vas je tako put naneo i kasnije ste živjeli u Švedskoj i svašta se dešavalo. Vaš život je onako baš turbulentan. Ja bih volio jednom prilikom napravimo emisiju samo o vašem životu, o vašoj, da kažemo, razvojnoj karijeri. Ali ja sam imao sreću da sam ja, pored mojih roditelja, imao sve u životu, kao sad što moja. Što god sam poželio, ja sam to imao, tako da nisam imao prostora da bi bilo šta ulazio u neki kriminal. Tako da sam se družio sa tim ljudima, ali nikada nisam išao u kriminal ili imao neke posljedice sa zakonom. Tako da sam živao nekim normalnim filmom. Do 98. kada sam otišao u Nemačku. Tamo sam otišao u neku treću ligu da igram fudbal, tamo sam bio nekih skoro godinu dana. I u međuvremenu sam, malo se tu zarađivalo, nije to veliki da, klub. Da, nije to bilo kao... Pa sam se radio po nekim malo noćnim klubovima, tako mu sam kao upoznao. Kao obezbeđenje, da. Pa da, svašto je to nešto bilo. Vi kažete da ste bili jako ovako fizički, da ste dosta bili jaki i spremni, tako da. Da, i upoznao sam mnoge ljude i sa druge strane zakona, tako da sam tamo proveo nekih godinu dana, da bi se posle toga ponovo vratio i započeo ovdje neki svoj biznis. Otvorio sam restoran na Avali i kamp kućice, svašta nešto po autopijaci. Eto, obzirom da ste, da kažemo, danas u žiži javnosti zbog vaše ćerke koja je, opet moram, učesnik realitija, recite mi njeno odrastanje, malo što ste biste imali u životu i vi ste imali sve i ona je, da kažemo, jedno beogradsko dete koje je, možemo slovno reći, rasla pod staklenim zvonom. Da. Imala je, mislim, sve u životu. Krajem 80. godina otišao sam za Švedsku. Da, to malo u Švedsku sam proveo skoro 5 godina. Da, imam moju kumove koji su me venčali i porodicu Đorđević koju vam prilikom pozdravljam. Upoznao sam čuvenog Joksu koji ima se da... Duje sa tamo da, stokoma, da, ta sve stara te ekipa. Ljude sam poznavao lično. I da bih jednom prilikom došao ovdje na odmor i tada sam upoznao moju bivšu suprugu, Majinu mamu. Tu smo bili par dana i srećom Maje, to jest moja gospođa se zove bivša Maja, a ćerka je pravo ime Marija. Da, Marija, da. Da. I ja sam se vratio, tu smo se družili ti nedjelju dana i ona je ostala trudna. Ja sam otišao za Švedsku i onda mi je javila da se to desilo. I ja sam se vratio i pa već
krenuo sam neki novac, malo veću sumu novca sam igrao i fudbal i svašta nešto. I onda sam se vratio ovdje i oženio sam se. Naravno, sa Marijinom majkom. Sa Marijinom majkom, tad to mi je jedina žena s kojom sam bio u braku. I iz te ljubavi se rodio sin Ilija. Da, dobili smo bebu, to je bilo 93. godine. I sticajem okolnosti, mi smo u jednoj beogradskoj bolnici, da ne spominjem sada, odveli dete na kontrolu gdje mu se gubi svaki trak. I to je malo uvijek tužna priča, tako da me podsjeća i ne želim baš o tome često da pričam. Da, čisto mislim, to se znao javnosti. Da, zna se, u javnosti mi je beba nestala i sad ja sam i dalje u kartoteci tamo za nestale bebe gdje se vodi. Da, mislim, to je veliki šok. Veliki šok za mene. Svakam čast. Da bi mislim, posle, kako se nosite sa time? Da bi posle 4 godine se rodila moja princeza Maja, koji danas dani nema veze, ono, ako greši, ona je moje dete. Ja to ne podržavam što ona radi, ali neka je živa i zdrava tatina ćerka. A recite mi tako, eto vi, da kažem, čovjek, mogu slobodno da kažem, iz dva sveta, bili ste i sa najvećim mangupima, znali ste malo ten sve ljude, sami ti što kažete, ste poznavali Joksu. Da. On je stvarno bio čovjek mangup, onako što se kaže par excellence. Vi ste beogradska porodica. Kako vi sada gledate na učešće vaše ćerke u realityju i sva ova dešavanja koja se zbivaju, da kažemo, ona je u žiži javnosti za zadnjih nekoliko godina? I kako vi gledate samim tim na taj reality? Kako ste vi njoj dozvolili? Da li ste bili prema njoj na neki način možda malo tolerantni i tako dalje? Da. Pa znate šta, Maja je beogradsko dete. Naravno, ja, kada je Maja imala 2 godine, ja sam se zaposlio u Kulturno-umetničko društvo Krasmanović u Balkanskoj ulici. Te hor, folklor, orkestar, pozorište. I tu je Maja odrasla. Ja sam tu držao u klub, bio sam i obezvedje, svašta. Sam tu, ja sam zaštitno lice, što kaže, mene obožavaju svi ljudi. Pozdravim s činom Krasmanovića čitavog sveta. Znači, mene svi znaju. Maja je tu, beogradsko dete. Znači, jedno večer se pojavila jedna ekipa na splavu gdje je Maja radila kao hostesa. I onda su je pitali da li bi ti ušla u zadrugu, pošto ona nije bila upućena šta je to. Ona je ranije gledala Farmu, kada je bila Stanija Dobrović, ona obožava Staniju. Kad se to dešava? Koje to godine je bila zvanično? Pa Maja je već 3. godina. Kako je 2017. da kažemo. 2017. I ona je došla kući i kaže, pitali su me da uđem. Ja nisam ni znao baš, nisam toliko to ispratio. Maja kaže, nema to posla ništa. Da bi stvarno pozvali ponovo ljudi iz produkcije i pitali je, ja sam otišao na razgovor tamo sa Majom i naravno to je velika čast, od toliko hiljada ljudi koji su se prijavili da došli za Berlinju, da baš njima je trebao taj profil kao što je Maja. Da, lepa devojka, beogradsko dete. Da, ima to nešto u sebi faktor koji je, i Maja je tamo s njima se dogovorila, potpisala je ugovor i prve sezone, prvi mjesec dana kako je ušla, tu i tamo, dok se nije desilo da uhvatila se sa Doroteom, Malom Jovanović Doroteom, dok se nije uhvatila sa Markom Mišković i čuvena šerpa kada je pala na glavu. I tu je Maja odskočila i počela da pravi. Znači, šerpa je bila ta prekretnica, da kažemo, njenoj reality karijeri. Da, tako da bi su izašla kao petoplasirana. Da, to je stvarno veliki uspjeh, pogotovo kako, u takvoj konkurenciji. Kako da ne, u takvoj konkurenciji i petoplasirana. Ta zadruga je stvarno bila baš i to prvi put učešće, ona i ne znam šta je to. Da. Tako da je dobila i automobil kao petoplasirana. I imala je mali razmak da bi se odmorila ona naprijed. Da bi je ponovo produkcija ukazala povjerenje i pozvala je u zadrugu. U zadrugu 2. Ali mi smo, ja sam, to jeste mi kao familija imali smo nesreću, meni je sestra preminula. Da. I onda smo morali sačekamo 40 dana da bi Maja posle nekih mjesec dana startovala ponovo u zadruzi 3. I krenulo je sve ok. Dok nije naletela na ovu nesreću Janjoša, koji mi je pomerio mozak i meni, moji porodici i sve. Gledamo šta se tamo dešava. Evo sad recite mi konkretno, eto, da kažemo, ajde, taj njihov odnos i tako dalje. Kako vi gledate kao njen otac, ona vam jedinica, ili tako mislim? Da, ona je sve. Znači imate sad nju, da ne govorimo o ovom detetu, pošto da, ona vam je sve u životu i kako sada vi, kao jedan, da kažemo, beogradski bojem, jedna gradska faca koga zna ceo Beograd, ne samo Beograd, i Srbija i Jugoslavija. Kako gledate na tu situaciju da se ona smola sa Janjušem, da je bilo te njihove rasprave i tako dalje, sa dečkom, ne pocijenim ja nikog daleko od toga, ali naravno, on je dečko nije iz Beograda, to su dva, da kažemo, totalno dijametralno različita sveta, to nema veze s vezom. Da. Kako je uspio on u stvari nju da osvoji, kako vi to gledate kao njen otac, ja znam da ćete vi biti na njenoj strani, ali pa, znate šta, kao gledalac ja gledam, profesionalno je već, ja noćima ne spavam. Postala mi je čudna tamo, prošle godine, pričamo o zadruzi broj 3.
Povukla sad, se u... Sad je odne, to je Zadruga broj 2 ili... U Zadruzi 3 se ona spanđala. Aha, Smola, da, da. Sad je Zadruga 4. Ovo je sad Zadruga 4. Koliko je, koliko počela vremena je da... Da se ne javlja na pitanja kod Milana Miloševića, nije toliko aktivna za stolom. Ona hoće da nešto kaže, on je kao ćuti, sedi. I meni već to postalo sumnije, nije to da, ta da, Maja da, da počne da se svađa sa Ivanom Šopić zbog Karića, on kao nemoj tu da se mešaš. Tu su još bile neke devojke s kojima nije bila dobra, neću da ih spominjem ovom prilikom. Da bi ja video da to nije Maja. Pa bi ona jedno večer ustala i kaže ja sam zaljubljena u Janjuša. Znate, ona afera kada je bila poligraf i ja sam bio van sebe. Kako ste vi to kao otac, sad zamislite, mislim, ne procenjujem niko daleko toga kao zaljubljena u njega i tako. On vas se odmah u startu nije svidio kao zet, što se kaže. Totalno, on je čovjek oženjen tada bio, tada je bio u braku i sve. To je ogromna, oni su rastrgli tamo za crnim stolom, ali ona se iskreno zaljubila u njega. Ne, mogu kažem, Maja je atraktivna djevojka da, i ona je njemu prilast za srce. Tako ipak, on, ja nju sam posle pitao, Majo, kako to da ti se desi, zašto si to uradila, znaš ti gdje se nalaziš, da je to, to je televizija, to prati milioni ljudi, da. Svaku noć mene ceo Beograd poznaje, cela Srbija, ja imam širom sveta prijatelja. Da. Kaže, malo ti posveti pažnje, neki put te odbrani, to je, osuđeni smo jedni na drugi. Da, taj zatvoreni prostor, da. Ja njega, kaže, ne bi na ulici pogledala, ali tamo sam ga vremenom zavolela. Kaže, ja koliko mi da se tamo svađamo i sve, mi smo kao jedna porodica. Tamo. I kaže, ako nemamo novca, neko dobije poziv, zadnji novac je iz džepa da izvadite, a njihov je novac, ne znam šta. Da, kao da, dobije da zaznate. Svi će da dobije. I ako neko nema da ide, ti imaš da mu daš parče hleba. To je tako, to je jedna porodica, ja bar i ja tako gledam jeste, na da, sve ovako, te stvari. Jeste, da, ovako, ja i ti je taj onako dosta, da kažem, i pozna, dok li bi tako išlo, da Maja nije priznala što je. Jer sad on se ljuti što je Maja to uradila. Nije kao te bivše njegove devojke su prećutale. Ona kaže, ja nisam taj tip. Ja šta mislim, ja kažem. Da, tada je bila i afera da se Janjuš razvede od svoje da, supruge. Da. To je totalni haos bio po novinama. To je bilo prepravo žuta štampa. Ako se vi sećate na završetku da ja nisam htio Maji da pružim ruku. Da, to znam. Da. Ja sam toliko bio razočaran, očajan, da je Maja vodila igru tamo. Ona je sve pogasila. Ona je izašla kao 13. To nema veze. Sve, to je sve reality show. Da li možda na neki način nju deklasirala ta veza sa Janjušem? Kako da ne? Kako da ne? Ona je mnogo, ona izgubila i mnogo podrške od ljudi koji su voljeli Maju. Sad, koja Maja sa Aleksandrom Suboti, sa Stanijom, koja drži igranku tamo. Sad jedna Maja koja plače, koja je povučena u sebe. Nije to ta Maja. Vidimo sad on zabranjuje Maji da nosi kupači, da nosi minić. Sad mu sve to smeta. A Stanija, ti si Maju upoznao kao atraktivnu curu tamo. O čemu se sad tu radi? Da, ali on se sad zvaničio sa Janjuš. Svi smo sve dobro, on se razveo, ima dete, da kažemo, i evo sad u ovoj četvrtoj sezoni Zadruga, on na neki način opet sad želi nešto, da li želi se on nešto ozbiljno, ne želi, ne možemo mi sada, mislim, nismo mi kompetentni da pričamo o tome, ali verovatno on ju sad na neki način hoće da je menja, da je prilagodi, odnosno da je adaptira. Pa ne, oni sebi, kad su to su, što, kao što ste rekli, to su dva različita sveta. To... Da, pa oni kad su izašli napad, ja sam... E da, recite nam to, šta se desilo konkretno kad se završeno? Konkretno kad smo se završili Šimanovci, ja sam rekao, idem u kući, Maja ima ugovor sa televizijom Pink, ona sve to mora da ispoštuje, narod pita, sve to kod njega ona dolazi u emisije, to, tu nema dileme. Mi smo došli kući, ja sam rekao, sedi sine ovde, tako i tako. Ti pod hitno moraš da se menjaš, nema, daj ključevo stana, ti hoćeš njega da dovedeš u stan, jer koliko je puta ona rekla tamo, ja ću Janjuša da dovedem kod mene kući, tačno, moj otac je Maji poklonio stan na Voždovcu. Maja ima lično svoj stan. Ali, pošto ona hoće takve budalaštine da radi, ja to ne dozvoljam da se po moj dedovini šetaju. Tako je, da. Nebitni ljudi u njenom životu. Možda je njom bitan u njenom, ali meni je nebitan, jer to je ipak moja dedovina. Ja sam kad Maja daje ključeve od stana i seliš se na Avalu, dok se ima kazna. Htio sam da je kaznim jedno 15 dana. A Janjuš je htio da se uvali kod njega. Da, dolazi dva puta tu. Da. Ali komšije su to meni javili, jer je čovjek od 2-10, koliko vam visok već, nisu oni nepoznati ljudi u ovom gradu. Da, pogotovo reality je dosta gledan. Da, meni su komšije rekao, kaže, dolazi ti onaj košarkaš u stan. Istog momenta sam je rekao, Majo, seliš se, ali Maja je devojka koja ima 24 godine, zaradila je, imala lep honorar, uzela je novac u Zadruzi. Ona kaže, slušaj me tata, kaže, molim te, pusti me, hoću malo da živim sama. Da probam ja kako se plaća i ovo. I okrenula je telefon, nazvala je Draganu Mitar, posle one drugarice. I kaže, Dragana, onaj stan poviše tebe se izdao. Kaže, nije.
E, kaže, sad dolazim da se uselim ja. Pozvala je gazdu i izvadila je koliko treba, 3 mjeseca unaprijed. Platila je. Samo kaže, možete da mi odneseš stvari do tamo. Šta ću ja, naravno, stavio kažem, sam. Ali to je u blizini, u mom nasilju, na nekih 2-3 km od mene. Nema ni toliko. Ja sam odneo. Mada sam ja par noći odem ispred stana, pa kao neki manijak iz kola gledam ovdje da se ne pojavi, ja ga nikada nisam sreo. Napolju ga nisam. Nikada... Kao Nikola koja je u onoj seriji, mi nismo anđeli. Ali ja stvarno Janjuša nikada nisam upoznao. Nikada se niste vidjeli ovako jedan i jedan, da ste razgovarali i to? Nikada, nikada. Jednom sam dobio poziv, bio sam u Ždrelo neko kod Petrovca na Mlavi. Da, ova banja, da. Znamo se. I jedan konobar iz tog kraja, moj prijatelj, kaže, e, taki, gdje si? Kažem, slučajno sam, kažem, u tvojom kraju sa drugarima, došao sam na kupanje ovdje. Kaže, tvoja čerka je ovdje sa nekom ekipom. Kažem, da nema jedan visoki, kaže, da. Kaže, ali zatvornog tipa, pogasili smo kamere, kaže, bani. Kažem, dao mi čovjeka, da je, dok sam ja došao, oni su ručali i... Nestali. Ta dvoja kola su ispadila za mene. Reci mi, da, konkretno, na primjer, da se našao sa Janjušem, ko zna, možda bi se i fizički obračun, ko zna šta bi tu bilo, obzirom da vi na neki način, ne mogu da kažem da gajite neku vrstu antagonizmu prema njemu, ali de facto iz vašeg razgovora vidim da vi mislite da on u stvari nije dečko za nju. Sve ja podržavam, i ljubav, i sve to, ali on je čovjek koji je u tom trenutku imao ženu, da, i ženu i dete. Ja sam da. Uvijek rekao da on treba da se vrati ženi i dete. Šta će Maji Janjuša koji je svoju ženu prevario na da, televiziji pred milijoni? Da, da, prevario će nju sutra. Shvatate, sutra će i nju. On je bio sam već 2-3 cure atraktivne tamo u zadruzi. Znači, on voli žene, on je takav tip. Da, ženska roš. Ženska roš, to ništa nije strašno. Ali da, za mene je strašno, za moju čerku, jer ona nije prilika za njega. Ako me shvatate... Naravno, što... da. I recite mi, kako je ta njihova veza, da kažem, kad su bili oni napolju? Kako pa to napolju su oni pravili skandale. Jedno večer ona je došla, ja sam bio s nekom ekipom u kraju. Kaže, hoćeš da me odbaciš do, tu na Voždovac, do jednog kafića? Idem da rašisim. Vidim da je mnogo ljuta. Oni momci kažu, ima neki problem, Maja? Kažem, ne. Kažem, gdje ideš? Kaže, idem sa njim da raščistim to. I u tom, te večeri se dogodio onaj nemili događaj kad se oni potukli, kad je ona okrenula njegovu ženu telefonom sa njegovog broja. Da, da. I tu je ispao neki skandal. Ja se ne dičim tim, moja čerka ne nije smjela to da uradi, ali ja se izvinjam i njegovoj porodici, njegovoj supruzi. Dobro, zamislite kako je to situacija, da kažem, bio Janjušoj ženi, sad zove ga devojka koja je, ona je praktično preotela njenog muža, kako mislim, tog nekog aspekta. Da. Mislim, i on je kriv, krivi su oba. Ali... Oboje su krivi, ali ja nisam kriv. Da. Ja sam uvijek rekao da on treba da se vrati svojoj porodici. Tako je, da. Opusti Maju, bre, Maja mala. Te, to je, da kažemo, te famozne tuče koja je također medijski bila ispaćena. Da bi ona, da bi se on pojavljivao s vremena vreme u tom stanu. Gdje Maja i... Da iznajmila taj stan, da. Da, Maja, jer 6. Mislim, septembra, ne znam kad smo mi izdavali sestri, moju sestri godišnjicu. Da. Ja sam mi rekao, ja, Majo, sutra izlazimo na groblje da se pojaviš u 10 sati, bit će... Pošto ljudi su željni da je vide, 2 godine ne, i sad da se slikaju sa njoj i da je pitaju kako da. Je, svi ljudi su radoznali kako si, šta si. Ipak je ona sad postala i popularna cura. Pa, naravno. Ona kaže, mi smo svi otišli, ona se nije pojavila. Ja sam... Ljudi mi pitaju, gdje ti čerka, tetka je rođena koja je odnegovala, ti ne dođeš da ispoštuješ. Otac mi kaže, gdje je Maja? Ja ne znam šta da kažem ljudima. Ja kažem da zbolila se. Nije dobro. Ja je zovem, ona mi se ne javlja. Ja je zovem, ona mi se ne javlja na mobil. Prođe par sati, ja je okrenem. Kaže, imam neke probleme, nije mi dobro, javit ćete se sutra. Ja sam toliko bio ljut na nju tih par dana da... To je se desilo u tom periodu kada je Janjuš nju pretukao. One modrice što se vidjelo na... Što su izašle u novinama, to je bilo u to vreme, jer ona 10 dana se tada nismo vidjeli dok ona nije sanirala te povrede. Jer ja nisam nisam znao o čemu se radi. Jer ja kad sam otišao na kiosk da kupim, pošto kod mene u mjestu ima jedna trafika, devojka mi uvijek odvaja. Sve što ima u vezi Maja, ona mi slova, to je kod tata, to je ovakav štos novina. Da. Ona je više u novinu. Ja kažem, ali ima nešto o Maji danas? Kaže, nema. Kažem, kako baš ništa, 2-3 dana ne izlazi ništa? Pa znam da je sad aktivno, da non stop prši o Maji. Kaže, bolje da ne kupuješ. Kažem, zašto? Kaže, nije dobro. Pa kažem, daj mi novine. Ma kaže, nemoj da kupiš. Kad sam ja otvorio novine, ono je katastrofa. Moje dete je pretučeno. Sva u modricama, ja ne mogu da verujem šta vidim. Isto u momentu ja sam je pozvao, ne javljam se. Ja ponovo pozovem, kao ljuta, reci. I kažem, šta je ovo u novinama? Pa kaže, izvini, nisam smela da ti kažem. Zato nisam došla, kaže, kod tetke da groblje tih 10 dana da
Da, ja sam ono upalio automobil i otišao sam tamo u tom nasilju gdje je on stanovao, potražio sam ga s nekim prijateljima i on je već bio u zadruzi. To već. Bolje što se nismo ni streli. On je ušao u zadrugu 4 odmah. Da, odmah. Pa, tog dana kada je bilo kod Dušice u... Jer je tad bio u emisiji, to već kod Dušice Jakovljević je bio u emisiji, vidno potrešen, jer je on pogledao u novinama šta je Maja iznela sve. Da, i Dušice, da, da, mi kakav je to osjećaj bio za vas, opet vam je to, da kažem, znate, čeka jedinica, ko zna da ste se vidi, ko zna šta bi to, kako bi to završilo se to? Pa ne, Bože, da smo se streli, ko zna kako bi se to, ne bi ja ne bio u emisiji sada ovdje gdje sam, da. Da, da, stvarno kad vidite vaše dete, ne kažemo je Maja je mnogo teška, je vidite tamo no, što ona pravi. Da, nije to razlog da vas neko prebije, mislim, ovdje ipak 21. vek. Možemo, možemo, ali ti čoveče imaš isto, on ima žensko dete. Kako bi se ona osjećao? On svaku večer spominje svoje dete tamo, moja kruna, svaka čast, neki živa i zdrava. Da, rekao, ali Maja je moje dete koje sam ja sam od njega od 15 mjeseci. Da, ja sam se odnicam se ženio, neću ja pravim žrtvu sad od sebe, znam, ali da to čelično stanje. Da, ja nju jednu imam, ona ima sve u životu što potrebe. A na neki način vam ona rekla zašto je nju Janjuš tada pretukao i tako dalje? Pa to je ljubomora. Ono otišao, on je radio to što je radio, igrao je te karte, aparat. Ne, ne ulazim ja u njegov život, to je njegova stvar šta on radi, to ne tiče se mene. Naravno, znači, njegov novac nek radi. Da, pa hvala Bogu, da. Ja ne mogu, svako može svako sa svojim parama nek radi, svojim životom šta hoće. I ovaj se nije javio dva dana, on je došao kod nje u stan, ona je ljubomorna, ona je sigurno mislila ti si bio s nekom devojkom tamo vamo i onda tu izbila tuča i on je nju, čovjek koji ima ovakvu šaku, on je nju udario možda dva puta odgurno, tu su nastale one velike modrice i tako ne bi išao takvom tom nemenom događaju. I kako, mislim, glupo je sad što vas pitam, kakav je vama osjećaj, vi ste znači tu verovatno bili jako revoltirani. Pa šta kako me Maja da... posle toga rekla, ona je tada bila na polju, a tada Janjuš, da kažem, ona je bila i ljuta jer je Maja povređena. Jer oni su imali neke svoje da, planove da, sve. I on je ušao u zadrugu i potpisao ugovor da Maja ne zna. Da, i sjedeš s njom, piješ s njom, uzme, izvodite. To što je Maja rekla znači, tamo... Maja uopšte nije znala da će on doći u zadrugu? Ne. Ne, oni družili su se već, šta oni rade, to je njihova stvar. Naravno. Ja nisam za to, niti sam ja znao da on tu do... Zna se oni negdje viđaju po gradu, ali ne mogu ja da pratim ja nju, da, ne devojka. Ona se jedno kaže, tata, ja njega volim i pusti me i do viđenja. Šta ti ja mogu? Ovo je današnje vreme, 21. vek, da, pa mora da, šta ja mogu nju? I to je to, da. Niti ja mogu nju da maltretiram, niti bilo što, niti bi ja to uradio u svom životu. Idi pa, opeci se pa da vidiš kako je u životu. Da bi on mimo nje ušao u zadrugu. Ona je bila toliko ogorčena. Kako ona to nije provalila, ja to ne mogu da verujem. Mimo njenih hleda, pa da vidjeli ste da je ona plaćala i ručkove da, i večere. Ručkove, da. On je čovjek samo živo. Ono, tako. Kaže, on nema osjećaj da to... Da, kaže, ona meni, on mi je nije jednu čokoladu kupio za koliko smo bili napolju 3 mjeseca. Vi još te kažete da je ona neki način iz vaše priče, vidim da je htio da se uvali kod vas u stan, da živi, obzirom da on je iz Beograda, nekako tako sam ja sliku stekao da u suštini Maja njega sve vreme finansirala. Pa, imamo nekog zajedničkog prijatelja, pozdravljam ga, dečko zna iz Knez Mihajlove, Mićin prijatelj. Sedeli se to njihovo, zna se ko, cela ekipa iz Knez Mihajlove. I on je pitao tog drugara mog, da te pitam, kaže, a Majin Ćale? Kaže, šta? Pa kaže, ti njega znaš? On kaže, znam, radi ko Zorica Marković, radi u restoranu, tamo obezbeđenje i ovdje. Ma ne, ne pitam te za to, znam sve ja to. Nego, ali istina kaže da prolazi neki autoput kroz njihovo imanje, neko dole. Kaže, ja znam čovjeka ovako iz grada, iz nekih lokala, otkud ja znam njegovo imovinsko stanje. Čovjek, kaže, bio u Švedskoj, igrao u fudbal, doneo novac, vozio najlepši Mercedes, ima kuću, ima stan, uvijek je odoteran. Znamo ga, zna se ko je taki u ovom gradu, nije običan dečko. Kaže, ne, kao čuo sam da prolazi neki autoput, a Maja treba da dobije neku veliku lovu. Strašno. Pa baš mi nije bilo svejedno, znači ti gledaš Maju i sa da, druge samo, strane da, samo nego da... Samo da iskoristio na neki način, možda bi te pare potrošio na kocku ili na bilo šta, ali... Pa i skoro u nekoj emisiji isto je tamo, neki klip sam pogledao, pa kaže ti ja neću te vodim u pozorište, neću te vodim tamo, pa kaže Maja vodio si me, ali ja sam sve to plaćala. Znači u suštini te njihove veze napolju tih, koliko je bilo to, 3-4 mjesta? Ma to je neka ludačka veza koju ja ne mogu da shvatim. Eto, kako ja... bi njoj kao otac, niste rekli stani Majo, dete, nije to dobro za tebe. Ona kao da je po crnom magiju, kao da je neko zamađio. Verujte mi, ne znam. Ja u te stvari ne verujem, ja verujem Baga Maja je krštena sa 15 mjeseci, sa 15 dana, što bi se reklo. Stvarno to dete nije iz prve sezone, ja to dete ne poznajem. Da li nju pojao reality, već ona je treća sezona unutra. Da. Zaljubila se, on je manipulator. Da, kako treba sa njom, da je pravi ljubomornom i ona se
A recite mi konkretno, evo sad ova sva dešavanja, ovo je sad je Marija da, u realityu. Zašto ona ušla u reality? Zbog Janjuša ili su oni htjeli da napravi neku priču ili... Pa ona je ušla, pravo da kažem. Iz revolta više, kakva je njega, verovatno su vi ispričali s njom prema što je ušla u reality. Da, ja nisam bio da uću u reality, ja nisam dozvoljavao. I ona me molila, ja sam razgovarao i sa neuropsihijatrom i sa psihologom, baš na tu temu, i ona je bila na jednom isto sastanku sa njima, više smo ordinaciju. On je rekao, pa to mora da prođe jednog dana, doktor nam je rekao. I ona kaže, pusti me, ja kažem, nisi zrela, hoću, uništit ću ga. Znate da 15 dana kako je Maja ušla da nije imala kontakt sa njim, da ga je gazila, to, pokazivala da. Je. Tamo novinari su je pitali iz studija sve to što se desilo na polju. Ali ona, ja mislim, ušla da ona njega ludačke voli. To zna da je voli i on to koristi. Ponižava je, vređa je i on igra sad igru sa Majom da bi je malo važio da napravi ludač od nje ili tako već. Da, ali evo gledamo sad, svi smo... Nikom roditelju svejedno, gledaš dete uplakano kako tamo. Kako ne, svaki dan. Ali kako ona ne može, sad kad je Janjuš konkretno ušao u reality, vi ste bili sa njom, što ona vama rekla, neću da budem sa njim. Da, sve što je rekla, ona je sve to pogazila. Ništa ona nije održala obećanja. Neću nikad u životu da budem sa njim, ne. I sad on se njoj na neki način, da kažemo, smučio i... Tog trenutka, da, kad je ušao, kad je prevario da je potpisao ugovor, da ona ne zna. Radio iza leće, znači. Da. I one... Opet su bili zajedno, malo trenutno delili su parče hleba. Naravno, da. Maja kaže, ja sam te vodila vam, ovo, znate, iznosili su neke prljave veš. Što se mene tiče, to nije u redu, ali aj... Ali dobro, to je sastavni deo reality, zato i postoji reality. I sad ovo što oni radi tamo, to me... Ovo je sad totalni haos. Kako vi zagledate? Totalni haos. Na meni celu noć zvoni telefon, tu su fanovi, tu su ovi prete, neki je vole, neki je podržavaju. Ljudi vide. Da. Vide da Maja zaljubila u njega. I ona sad ne zna kako se, pa to je štipanje. On kaže, volim te, ne mogu bez tebe. I ja tamo mislim, super, aj nek se smire dva dana. Zove me na devojčica ujutru 17:30. Kaki, upali brzo tebe. Kažem, šta je sad? Potukli se. Pa sad su se mazili, kakva sad tuča, šta je sad? I onda ja nemam spavanja celu noć i ceo dan. Da, ali onda njih dvoje iz ove priče kao da su nekoj, da kažemo, simbiozi. Ne mogu jedan bez drugog. Ne mogu jedan bez drugog, a ne mogu zajedno. Da, su to, da kažemo, to vam različite mentalitete. On dolazi iz neke druge, ne znam, dodatelje ili Priboj, tamo Prijepolje. Prijepolje, ma to su dva sveta. On Maji zabranio je da ona nosi kupač i da ona nosi minić. Narod je upoznao Maju kao ona, ušla kao atraktivnu devojku, beogradsko dete, istetovirana, stavila je grudi, sad je operisala nos, radila je usne. Znači, devojka ulaže u sebe. Ulaže u sebe, ona je najviše garderobe, videli smo one džakove pre neki dan. Da, stvarno ono je strašno. Ja sam iznajmio kombi da bi odvezao Majine stvari tamo. Da, to je hiljade eura, to sve košta. Ali nebitno, sve to nije... Kako ona nije na neki način mogla nađe nekog drugog dečka tamo koji je bio reality, neko iz Beograda, koji je malo, da kažemo, njenog mentalnog sklopa, nego baš totalno kontra. Ona ne gleda ni jednog drugog osim nje. Ona je pokušala sa Vladimirom Tomovićem da ga napravi ljubomorim, da. Da, ali ne može... U kakvoj su sad relacije Tomović i Janjuš? Oni su nešto bili dobri, pa... Niko tamo nikoga ne voli. Da. To mi recite, kako vi gledate, pošto eto, vaša čerka je... Ja to profesionalno gledam. Da. Tamo nema što ga nađe ni prijatelja, ni druga, ni ljubav. Pa tamo je 50.000 i svi hoće da tih 50.000. I to gaze preko leševa da bi došli do cilja. A recite mi, kako su vaše mišljenje, da kažemo, o njenim drugaricama, o Dragani Mitar, o Aleksandri Subotić, kako ona je s njima ostala dobra napolju kad su vidjeli, obzirom da su bili dobri u realityu? Pa ona je ostala se druži sa Draganom i Aleksandrom Subotić. Subotić, da. Da, to je najbolja drugarica. Sada je poslala i za Novu godinu čestitku i bili smo kod njih u Novu Aleksandra. U Novom Sadu, da. Udala se divno, Aleksandra uživa. Pozdravljamo prilikom Pecu i Aleksandru, to su divni. Znači, hoće da kaže da ja s njom isto bio u jednom reality, jednom projektu tamo na Happy. S Aleksandrom? Da, ona je devojka stvarno. Ovako, ja Aleksandru znam, ona je išla s Majom u razred u srednju školu. Da, oni se znaju, da, iz konak sveta. Da, prema tome ja i Aleksandru imam osjećaj, baš je super cura i... Da, ovako nema ništa pokvareno u sebi, kao da kažem... Ne. To što je ona imala u mladosti, to mene ne zanima. Svi svako greši, da. Ona je super divna devojka i njen muž je super, taj gospodin Peca. Da, udala se super. A Dragana Mitar, da li je ona, da kažem, prava prijateljica vaše čerke? Oni se druže sad, ali su dobre su. Vi kao otac. One se znaju iz realitije. Da, one su realitije prijateljice. Aleksandra, ona zna iz škole, ali sa Draganom je... Pa da, i Dragana je tu mnogo kuvala, ja sam čuo pozdrav za Mitar. Ona ih je preko nje su one, aj zove da dođe s Majom tamo, aj bit ću tu. I Dragana ih je malo spajala. Malo spajala, da, ona je htjela na neki način. Iako njena drugarica tele, možda je vidio tu neku, možda to iz najboljih... On je nju zvao, kaže, aj dođi, kao da se slučajno sretnemo u tom kafiću.
Ali shvatam ja i Draganu da pomogne Maji i njemu, ali to se Maji... Da, možda da možda je vidjela da postoji tu neka hemija, da, neka ljubav između njih. Pa postoji hemija, ali negativna. I recite mi, eto, rekli ste sada da tu sad haos, ponižavanje, tuče, znači ja još sad nju u svim, da kažemo, mogućim segmentima tog realitija, da je to jutarnji program, dnevni, noćni, gleda na neki način da je degradira i da je ponizi. Kako vi kao njen otac, kako gledate na tu celu situaciju i ona opet kao da je luda, kao da nikad nije imala dečka u životu i je s njim. Možda je ta neka, to, ja ne znam kako da opišem to rečima. Ne znam šta bih vam rekao. On je nju hipnotizao. Ne, ona je to toliko njega zavolila da ne znam kako će se ovo sve završiti. A dobro, ali verovatno i on ima dobro, i, de facto svesni neke su oni, emocije da su prema oni, njoj. Da su oni bitni tamo u Beloj kući, da oni drže da, veliki deo programa. Da, Maja je iskosna treća godina i njemu je treća godina, da oni nose veliki deo realitija. Svesni su oni svega i kamera i sve. Ali to što on radi sa njom, to je jednom kao džentlman, ono ne prilično. Volim te, hoću, neću, posle dva sata frka, neću, frka, ne volim je, volim je. I igra toplo hladno. A recimo, možda Janjoš igra reality, možda su oni u dogovoru nekom, ne? Ne. Jer mnogi ljudi komentarišu da on je na neki način kako vreme odmiče, to je nemoguće, čas se svađaju, čas u dobi, ne, to čas nema, nisu, ja vam tvrdim da nemaju dogovor. To. Ma znači, igra iskreno. Da. A možda Janjoš je taj koji je... To, on je manipulator. Da. On igra kvarnu igru. Da, vi vidite ovako kao otac, misli, svako svoje dete na... Ja poznajem Maju, ona je zaljubina u Janjuš je zaljubin u Maju, na jedan način. On njemu kaže, Kristijan Golubović, gde ćeš ti je nađeš ovakvu devojku više u životu? Ako hoćemo realno. Da, opet da, je da, Kristijan neko ima ovo radu. Je da. Premija što si ti, ćeš imaš ikada više u ovakvu žensku. Ja sam imao, šta si imao, možda si imao negde za neki novac, ali da te neko voli, joj, stani čoveče. Vidiš na šta ličiš, kaže da si bre ti svestan. Da, ona je dosta... Neću ja da udaram na fizički izgled, ali je... Znači ti još da kažeš da, znači, po tvojoj priči tako je, znači njoj, znači hoće se uvoli kod nje u gajbu, fizički je mnogo lepša od njega, ona opet njega više voli nego on nju. Tačno. Pa kako je to moguće? Pa eto, vidite, to je neka bolesna ljubav u kojoj ja ne mogu da... Jer vi ste nju totalno vaspitali, neuročko je dete, imala je manir, imala od koga da nauči se sad, imala sve u životu. Sve ona, da kažemo... Ma tačno, sve ona sad kaže, da, tačno, sve se upravo, sve, i ustane i kaže, ali ja njega ipak volim. Šta je to, ja nisam svestan. A da li, eto, po novinama se spekuliše da postoji varijanta da vi uđete u reality? Pa dobro, ne bih ja baš... Dobro, da, hipotetički, na primjer, kakav bi bio vaš odnos, ti i Janjuš, kad bi se vidjeli, to bi bilo, možda bi se čak i potukli, ko zna šta bi to bilo, vi bi verovatno mnogo emotivno nastupili, obzirom da nikad niste bili ni učestni. Ne bi da kvarim svoj utisak, narod me upoznao u nekom drugom svetlu, ali... Da, vi znaju svi kao gospodar, ali ne može ostati imuni kad vam neko vređa dete, kad je dete uplakano, vidite li šta se tamo dešava. Da, i to, ne, Maja je pravi haos tamo. Da, i ona je štipa i ujeda, to sve, ona iz nemoći radi. Ali kad bi ušao, ne bi bilo dobro. Da, to bi da. Bilo. Pa ne znam, ne daj Bože, ne bi sad na toj temi. Znači, idemo dalje. Idemo dalje. Znači, ne postoji mogućnost takve da uđeš u reality ili postoji. Ipak postoji čim ti tako smešiš. Druga tema. Druga tema, znači, vidjet ćemo tako i ja na malim ekranima uskoro. Recite mi ovako, eto, vi kao otac ćerke, kako vi gledate na sam projekat reality? Mi smo svedoci, eto, današnjice i da ta zadruga i ti parovi, da je de facto Srbija postala reality, da kažemo, minulih 10 godina. I reality je sada i gledaniji i samim tim, ti ljudi u reality, konkretno vaša čerka, ona je popularnija od bilo kog glumca, od bilo koje pevačice sada. Mislim, hteli to mi da priznamo ili ne? Da. Međutim, postavlja se jedno krucijalno pitanje. Koliko vam sad, evo pitan s vašeg aspekta, koliko vam reality daje, a koliko vam uzima? Evo vi ovako, kao čovjek, da kažem, koji ste prošli situ rešeto, Maji je opet dao s jedne strane popularnost. Šta je uzeo? Kako vi to gledate? Koliko je uzela, dobila je novac, sredstva, postala je poznata, postala je stvarno omiljena u narodu, a sa druge strane, eto sada, u ovoj sezoni na neki način, ne mogu da kažem da je sebe degradirao, ali nekako se totalno pogubila. Nije mogla da istrpi to sve. Da li to je taj reality, da li će imati neke ona posledice napolju i ti ljudi, vi ste više bili u kontaktu sa svim tim učesnicima iz zadruge. Znate šta? Reality je mnogo gleda. Svi gledaju. Kogod kaže da ne gleda, da. Mene poznaju ljudi na ulici, na pijaci, evo ga Majin tata, sve slikaju se ljudi sa mnom. Ona je prošle godine izašla, ni jedan negativni komentar. Da, ona je to, na da, ulici, stvarno, ovo da, što ljudi pišu po Instagramu, to su babe žabe i to pusti. Da se tako vreme da sada sebi ima za pravo svako, da pišeš. Ja okačem Majin, ja vodim Majin Instagram, Majin telefon i kod mene i slike, sve tu nema ništa. Sve to što vidite tamo što okačem, to ja radim za Maju. Znači, Maja ništa nije imala, nikakav problem na ulici.
nju narod voli, jer ona je iskreno zaljubljena u njega. Znači, s tim ne. Ali to je donela ogromnu popularnost Maje. Evo, ali meni oduzelo da evo, platite paparaco, mora da vodiš kako ti se obučeš, gde ćeš da ideš, gde ćeš da se slikaš. Da, vi ste opet da kažemo, vi ste beogradska faca poznata, međutim, sada, zadnjih nekoliko godina, pogotovo zadnjih tri godina, kada je Maja, da kažemo, jako aktualna u medijima, vi morate na neki način, kao njen otac, vi ste uvijek bili dotirani. Da, ma faca, uvijek je to sve da, to stoji. Da, vi ste imali nivo, ali sada vi na neki način ste postali rob, da kažemo, žute štampe, medija, kogo je to lepo i na neki način vas možda imponuje, međutim, vi nemate sada na neki način neku slobodnu kretnju, vi gde god se pojavite, sad sedete sa nekom ženom, neki kafić, nekova slika, njoj odmah pravi problem, to izlazi u mediji i tako dalje. Vi ste, da li ste izgubili vi kao njen otac tu slobodu i privatnost? Da, izgubio sam privatnost, da. Da li bi sada vi menjali da je te dve, davne 2017. godine kada je radila kao hostesar na Splavu, da možda nije trebala da uđe u reality, da li bi njen život imao totalno drugačiji tok? Pa znate šta, svakome prija popularnost. Da, naravno. Ona to radi što ona radi, to je Maja Marinković. Nisam ja tamo ušao, nisam ja pravio te skandale, nisam ja tako vas pitao. To je zatvoreni prostor koji će da se zaboravi za 3, 4, 5 mjeseci. Da, shvate to. I zadruga 6, 7, 8, već i ne zna se ko je bio u zadruzi 5. Ostala je ta upamćena šerpa što je Maja nabacila i par tih lipova smeštih. Život ide dalje. Maja ima 24 godine, ali ja mislim da ona treba podhitno da se skloni od Janjuša i da izabere neki sebi drugi put, jer ovo ne vodi ničemu. Ne bih volio da, ne daj Bože, on je čovjek od 120 kg, ima veliko, da je udario, ona je skoro radila nos, da se desi neka povreda, mada ja ne sumnjam, Pink ima obezbeđenje naravno, tamo. Naravno, to je ozbiljna kuća, to, ja mislim, to nema. A dobro, ima tu i dosta učesnika, verovatno, koji da, to ne bi to ne mora se desi, ali i napolje, to njoj nije potrebno, šta će njoj Janjaš? Ona je mlada, možda ima koji god hoće dečka. Da, ona je stvarno devojka, mislim, prelepa, nije zato što je vaša čerka, stvarno izgleda i onako i simpatična i elokventna. Naravno. Međutim, znači, gospodine Taki, ne postoji, znači, varijanta, opet kažem, hipotetički. Da li bi svi možda i potukli sa Janjušem kad bi to videli u zadruži, da ljudi gledali kao vas, gledali ovdje svi kao u Beogradu, kao gospodina, jednog smirenog čoveka koji imate neki autoritet, tako dalje. Pa sve sam ja smirena, evo sad, ne daj Bože, se ovo dešava ispred mene. Ono, tuča, vrištanje, da je šutira po nogama i da li bi vi njega prebili, što se kaže? Pa, ne mogu ja da prebijem, ja imam, ja sam čovjek srednjih godina, ali to bi bilo, mislim, ne bi baš bilo, bio bi okršaj. Da, naravno, sad jesi mi ovako. Što kaže, mačka ima nokte pa ogreve, ne mogu ja sad i čovjeka da ponizim od dva metra, koji je ogroman. Da, dva nebitno, metra, možda ima 302, kad je svoje dete u pitanju, to nema. Da, tu nema granice. Tu nema granice, to ja za moje dete sve dajem živu životu, ali ne podržavam to što radi. E sad, recite mi ovako. Opet kažem, hipotetički uđete u reality, dešava se ta scena, se vi, verovatno kad bi ušli, verovatno bi to bio haos. Da, ja, ali ja mislim da bi se Maja mnogo povukla promenila kad bi ja ušao. Mislim da bi se, to sam trebao da spitam, da li bi se ona, kao ona, promenila u reality sa vašim ulaskom? Ja mislim da bi Maja išla preko ograde. Da, ona je skoro izjavila, moj, postavio je, ne znam ko, Milan Milošević, ne znam koji već koji je postavio pitanje. Da, kaže, Majo, ali očekuješ tata da ti se pojavi ovdje? Kaže, nemojte. A ako uđe, kaže, ja istog momenta idem preko ograde. A zašto bi ona, eto, vi nju poznajete, što se kaže, od kilometra? Zašto bi, možda je bilo sramota ili... Pa sramota bi bila to što radi. Ali ona zna da vi sve vrijeme gledate reality. Vi ste, da kažem, da je njen samohrani otak. Sve ona kaže i na TV-u. Izvini, tata, pogrešila sam, ali i dalje to radi. A kako Janjuš, kako Janjuš nema na neki način poštovanje prema vama? Zna celu situaciju. Prema meni? Pa vi ste njeno ipak, da kažem, samohrani otac, da kaže neću zbog svog oca, pa ćemo se svađati napolju ili ajde to što se desilo van, da kažemo, zadruge, na neki način niko nije video, ajde to što su bili novinari. Pa to je pazio. Da. Pa i ti ljudi ni svejedno ni Janjuševi porodici da gleda te scene. On ima dete isto. To dete isto gleda taj sutra će kaže neka devojčica njegove ćeri. Kaže, evo i tata šta ti radi tamo na TV-u i njegove gospodine, nije njim, ali toj porodici nije lako isto. Što oni to preživljavaju? I oni na neki način imaju ta balans, naravno, taj teret. Naravno. I on vidim da je on na kraju živaca skoro isto počeo da na cvelete, na srnu, na erminu i na srnu. Znači i on je pri kraju živaca, oni malo spavaju tamo. Njega Maja, oni se svađaju do 9 ujutru, a mora u pola 11 već da budu za crnim stolom tamo. Da. Buđenje. Mislim, takav je koncept. Da, koncept je, da. To su pravila kuće i to nema. Ti moraš da ustaneš kad počne muzika da svira. A sad zamislite, na primjer, opet kažeš hipotetički, uđete u reality i sad ne daj Bože, potučite sa Janjušem, ko zna šta može se desiti, svašta pođa. Ali to je javna scena, ne bi ja to do sebi dozvolio. Da, naravno, vi ste gospodin, da. Naravno. I sad zamislite, evo, i sad završite reality, izvršite reality i Maja se uda za Janjuša. I neće da priča s vama, ona vam je jedino dete.
Mislim, govorim opet pod znacima navoda. Pa, da li bi vi molili, jer vi vidite, vi ste sve vreme na nju aludirali da ona ne bude sa njim, međutim, vi nikako niste mogli da utičete, jako ste od samog starta, vi ste bili protiv te veze. I kad je on bio oženjen pa, i tako ne, da... Pa ne, ja to nikad ne bih prihvatio. Jer to ne može da opstane ta veza. Maja je u krvi, ima njena majka, je mnogo, moja pokojna majka je bila mnogo lepa žena, atraktivna. Moja bivša žena je mnogo atraktivna. Maja je to u krvi da se ona nosi. Ona to ne može da iznese, da njoj neko brani nešto da ona oblači rolke. To nije Maja. A možda je taj prvi momak, možda su svi prema njoj zbog njene lepote, inteligencije su bili možda tolerantni i možda je neki način to imponuje da je došao prvi put u njen život neki muškarac koji je kaže ne može i možda to na neki način pa, osjeća tu neku njegovu snagu. Pa ona ako misli da se menja, ako to misli da je njen život, nek onda ostave mene na mir. Pa ja ne mogu da utičem. Ali bi se vi na neki način odrekli. Šta bi se desilo, na primjer, opet kaže pod znacima navoda? Kad bi on izašao napolje i udao se za Janjuša. I sad Janjuš kaže... To može ona da uradi sad, da izaće napolje i da se uda bez stana, bez kuće, bez igre. Ako želiš, izvoli. Vi je ništa ne bi dali, ne bi je podržali, nema šanse. Ne, nema teoretske šanse. Ništa od mene ne možeš da dobiješ. Izvoli kad potrošiš taj novac, pitaće te gde ćeš onda. Da, nemoj. Kada bi dobila dete sa njim. Ma to mene uopšte ne zanima, nikakva deca, to ne zanima. Ja se zbog nje nisam oženio, nisam, sve sam, išao sam po gluvoj ivici ovdje, samo da nju ne bi, ne daj Bože, nešto, napravim neku glupost, jer ja i Maja smo sami. Maja ode u dom. Vi ste njoj bili i otac i otac i majka, tako da sam strogo vodio računa što radim u životu. Znači, uvijek sam išao po neko, što god uradim, prvo mi je Maja u posvesti. Da. Tako da nikad u životu to niti ću da podržim, niti podržim. Ali, tu nema sreće. Ona je ljubomorna, on je ljubomoran, prema tome tu sreće nema. A recite mi, mislim, verovatno se to sigurno se to dosta povredilo. A da li vi mislite da se Maja na neki način, ne mogu da kažem izdala, ali ona je između svog oca koji je, opet kažem, odhranio od 15 od kilo mesa, bili ste sve i sve ste priuštili u životu, što je najgore, ona je nekako između vas, ljubav između oca i ljubav između tog njenog dečka, partnera, kako god da ga nazovete, izabrala njega. Iako ste vi na neki način sve vreme aludirali, govorili nemoj i niste mogli nikoga da sprečite, i opet ste vi za nju autoritet i sve ste bili, ona je svesna toga, nije ona sad devojka glupa, da. Ona je izuzetno inteligentna, ali nekako ona između Janjuša i vas birala Janjuša. Da, a ona je, zato sam rekao na početku emisije da je ona mene slagala, ona kaže ulazim unutra i neću nikad biti sa njim, uništit ću ga. I ona je lepo startovala, ali on je cile, mile, volim te, dođi, ide, pa dobro. Pink je ozbiljna kuća, dobila je tortu, pa je dobila, da, naravno, pa ljudi hoće gledanost, to je sve. Da, da bi se oni polimirili i da bi to počelo da funkcioniš. Ali kako ona kao, to mi je i sad čudno, kao da kažemo ozbiljan reality igrač, opet ima tri sezone, ovo je treća sezona za sebe. Ovo, kako ni ona ukapila taj ceo koncept reality, ja sam bio učesnik nekih reality-a, ti znaš da je sve tu fora, da je sve, ali jednostavno su je nekako slomili, verovatno. Oni su osuđeni jedni na druge tamo, tu nema. Tu hteo, ne hteo, ne može. Ja sa mnogim ljudima razgovaram i veliki sam prijatelj mimo toga i razgovaram svaki dan. Zatvoreni prostor. Ti ne možeš... Da, tu emocije rade puta 100. Da, tu isti 100, isto kupatilo, isti rehab, ista spavaća soba, tako da... Hteo, ne hteo, ti moraš da naletiš na njega. A recite mi kako opet, vi kada izašla ona iz prethodne zadruge i kada je bila sa njim, opet na neki način, vi ste da se odreknete nje i opet je bila sa Janjuš. Da. Da, ona je iznajmila stan, da, ali ona je krila od mene. Gde ideš? Ja nikada nisam, ja otišao sam 20 puta, nikada ja njega nisam tu zatim. Kad oni dođu, kad ode ja stvarno, ja moram nešto u životu i da radim, ne mogu ceo dan da ja pratim Maju. Da. Sve je to u redu, ali imam i ja svoj život neko. Da, ali da kažemo sad vaš život, konkretno je to vaš se, pa ajde neću da kažem, se pretvorio u noću moru, ali vi hteli, ne hteli, da ne gledate reality, vas zovu fanovi, obzirom ne znam koliko on ima tih pratilaca na Instagramu, to ne znam. 165.000 Maja A. Marinković tamo. Da, pa to je strašno, pa ja ne znam, Jennifer Lopez ima 200-350. Evo, ja 3 godine ne spavam. Da, vi, to je nema. Ja 3 godine ne spavam, nema, osim utorkom, utorkom ne gledam TV. Što ne gledate? Ne, utorkom je žurka tamo i tamo je haos. Popio, malo dobio alkohola i utorkom ne. Znači, utorkom je pauza, utorak je za vas u stvari nedelja. Pink je res, pregledam ono što imam i to je to. Znači, ti tako gledaš ovih 6 dana, ali utorak je za tebe dan za odmor. Dan za odmor. Gledam kao ubojske filme jer nema... Poremetio sam metabolizam. Da, pa naravno, čovjek gleda po cijel dan, da. I kako je sad to? Eto, vi ste čovjek, da kažemo, koji ste u svoje vreme i sada, naravno, mogli ste sve, bili ste i mangup i faca i stvorili ste novac. I vi sada jednostavno ne možete da utičete na odluku vaše ćerke. E, to mi je krivo. Što sam sve tako uložio... Vi ste čuveni taki svožavca, biste u Švedskoj, Nemačkoj, mangu, faca, svi su vas poštovali u ono vreme, da kažem, mangupi.
i tako dalje. Sad svoje vidite, za crnim stolom malo taki. I Kristijan, i Miki, i prvo, i dosti, Toma, i Bora, svi me spominju tamo. Svi me ne znaju. Da, imaju respekt prema vama, baš vi ste baš beogradska legenda što se gleda. Ali, stani, on nikad ništa ružno nije rekao za mene. Za koliko kažete? Za Janjuša? Janjuša, ali on ništa nije rekao. Kaže, ti ne slušaš oca. Ali, ne znam koliko se ona to zaljubila u njega, da ona... Ali možda bi, kad bi, hipotetički, kad vi njega upoznali, možda bi se situacija totalno promenila. Pa, promenila se, ali ja ne želim takvog čovjeka za zeta. Kako ne želite? Sad zamislite ako on, na primjer, prema vama dobar, možda on vama izgleda... Ma ne, pa, on je toliko mene povredio. On vas nije konkretno vas, kao vas vređao. Kako nije, on vređa celu moju porodicu. Moje dete plače tamo sve vreme. A dobro, to je njihov odnos, ali možda bi on sa vama kao... Ma, ne može ti sa mnom, nismo mi na istim talasnim dužinama. Ali ako sad dođe Maja, evo sad desi, Maja kaže hoće sudan za Janjuša, vi dolazite i on prema vama bude dobar, sve, vi pristane na to? Ne. Bi se opet odrekli njega? No, ne, nema teoretske šanse. Znači, striktno nikada ne bi dozvolio suda za njega, da suda sad za nekog crnog cigana, što se kaže kod nas u narodu. Ljudi koji mene poznaju, a mnogi me znaju kako se kad kažem, tako je, tako. Znači, vi ste sada u stanju da čerku koju ste odgajali od 15 mjeseci... Ja nju volim najviše na svetu, ali to što ona radi ja ne podržavam. I vi bi mogli sad s njom zbog Janjuša da prekinete totalno kontakt sa... I ona uvijek može doći kod mene i sve ona... Ali sa njim ne. Tačka, doviđenja, prijatno. Znači, strikno, ne postoji ni jedan modus, odnosno način da... Na neki način da se to izgledi, vaša sistemna situacija, ili kada bi možda dobila dete sa njim. Ma, možda dobiš šta hoćeš, to mene dete niti zanima, niti bilo šta. Ne bi pogledali da, pa vjerovatno bi da su posle par godina neka empatija, neka emocija. Pa ja da sam htio djeca, bi ja djeca. Jer Maja je rekla neću sestru, neću brata. Znači, ja sam sve učinio zbog tebe, a kako ti me vratiš to? Znači, radiš mi o glavi, nemoj to da mi radiš. Nisam ja to zaslužio. Da, kažu baš psiholozi, to sam negdje čitao nedavno. Kaže, dete, kaže, jedini, da kažemo, projekat, odnosno investiciju u koju ulažete u neograničena sredstva, ne znam kakav će ishod da bude. Ba, dobro. Ne, naravno, ona nije sad, ona je devojka normalna, ali jednostavno se desa ta ljubav. Sve, kod mene ovdje imaš sve, ovdje nemaš ništa, izvoli. Da li je moguće sad, eto, kod mene dolaze, da kažemo, žene različitih profila i koje nisu iz Beograda, koliko drugačije razmišljaju, sve traže bogatog, uspešnijeg od njih, pametnijeg, jedna devojka iz Beograda... Ona sve ima, ona sve to ima. Ona sve ima, umjesto bar da nađe dečkog dečka koji je, da kažemo, njemu nivoje, ili bar približno njen, ili bar da ne maltretira, da je sluša, pa da bude zahvalan to što ima, međutim, kod nje sve kontra. Sve kontra. Ali to je ona. Kako ona bila, da kažemo, kako ona bila pre zadruge? Vjerovatno imala neke momke, neke veze? Imala je neku vezu od 3 godine, isto ja isto tog dečka nisam, on je bio tamo gdje je bio. Ona je svakog mjeseca kod njega išla, nosila paket, posjećivala ga tamo, sve to ona ispoštala. Ni njega nisi tako volao? Nikad ga nisam ni upoznao. Nikad ga nisam ni upoznao. Ti si taki najčepaca, Maju, ti si najčepaca. Kad je on izašao tamo, ona je isto iznajmila stan. Kaže, pusti me da probam kako... Ja sam isto dao novac, izvoli, 3 mjeseca i to je puklo. Da ću cijelo Beograd samo da pukne ovo. Samo da pukne za Janjuša. Znači, ovo je bio za njega. A sad mi reći ovako, da si udao za tog dečka koji je, da kažem, bio za druge strane zakona za Janjuša, ko ti je bio simpatičniji, da moraš se između njih dvojica? Ne znam, nisam nikad ga upoznao. Pa dobro, ovako, sad da moraš da biraš, da kažem, da si udao za ovog i za ovog, nema treći. Ne. Nijedan? Pa ti si stvarno kao Nikola Koj, Zini Slađer i Majki, pa ti si najveća pacija. Ona treba da uživa u svom životu, ima 24 godine, sve je tipa. Ona je popularna, ona ima kola, ima novac, ima sve. Možda radiš, idi putu i dete imaš. Sad se vezuješ ti, čovjek ima ženu i dete, šta će ti bi obaveza? Kako sutra će mi dovedi? On čovjek mora da ide na more sa tim detom, mora da posveti, ide u školu na roditeljski sastanak. I ti ćeš njemu da ljubomorišeš zbog toga. A mam pre dete, to ne gađa se, to nije to. Misliš da je to nespojivo totalno? Totalno nespojivo, po meni, sa moje stadne gledešte, ja mislim da je to nespojivo. A tebi, na primjer, Maja, kad je bila to napolje, traža nekad novac, je tata treba Janjušu pare da mu daš nešto, ne? Ne, Maja ima svoj novac. Da, imala je, da, neka pomoć. Da, ona je pristojno zaradila, ona lepo zarađuje od Pinka tamo. Ali, gdje je taj novac? Naravno, da. Ali gdje je taj novac? Novca nema. A ono vama ništa, na primjer, sad kad izdete gleda, ne. Neki sat od 5-10 hiljada, da si zabrao su ogromni. Ne, ja nisam uzeo 100 eura.
Ne, ne treba mijenje. Izašli smo par puta na ručak. Onaj tata te vodim na ručak, pošto ona mnogo te drži dijetu, ona pojede lupam. Jedno pa čenicu, zato sam si ja ugojio grijota da se... Ti pojedeš i njeno sve, kako si? Njeno sve. Kaže, evo da... Znači, nikada ja od nje nisam uzeo, ni ti bi uzeo šta da je dete. To krvav zarađuje taj novac. Naravno, tamo ni malo nije lagano. Ma kakvi to ljudi, masa ljudi mi se kao ja još uvijaliti, oni su poznati i sve. Međutim, ja kažem, ja sam bio učesnik reality, krv je dinar, svaki euro ti izađe tamo na nos. Tamo se malo spava, tamo je baš ona je... Treba dosta i vremena čovjeka izađe da se navikne, da se adaptira jednostavno. Kad izađe, oni su u šoku, oni su željni svega. Oni napolje, onda ne znaju vrednost tog novca. Da, ona bi da kupi ovo, izašlo, kupi ovo haljinu, cipele, tornus. A da li je moguće evo sad tako ti si kao čovjek, da kažemo, gradska faca, eto kad uzmemo, kad napravimo analizu svih tih reality učesnika, reality zvezda, da niko od njih ništa nije, da kažemo, napravio, da je uložio taj novac u neki posao, u neki biznis. Ja ne znam sad da je neko odskočio od toga i da je rekao napravio sam pare, uzeo sam pare, doviđenja i sad se bavim nekim drugim poslom. Taj reality je za njih kao, da kažemo, neki način, kao neka zavisnost, kao droga. Oni moraju, ne mislim, konkretno tvoja ćerka, to je Miki Đurić je bio 21, Jelena Golubović, svedoci smo, da kažemo, mnogih ljudi koji, ajde, Jelena Golubović je druga neka priča, ona je totalna diabola, ali... Dobre, kažemo, pozdrav za jecu. Da, ali ja nju volim ovako, mislim, ne mislim u negativnom smislu, ali ona je tako, ali opet na neki način htjela to da prihvati ili ne, ali neko, po meni je ona mnogo bila zrelija, mentalno jača pre 5 godina. Evo sad kad je bilo ovim parovima totalno puklo. Bar sam ja to tako vidio, sad ne znam. A pojedi ih reality, pojedi zatvori im proze, oni izgubi napolje, ona ne zna. A da li je vredno onda sav taj novac reality, da li je to vredno? Pa dobro, Maja mlada, 20, ušta je sad 22, sad je dosta je bilo, što si uzela, uzela. Da. Kupila si to što se kupila, izvršila si tu operaciju, nosi će... Da li postoji ona, da kažemo, floskula, jedan pušač, opet pušač, koji jednom uđe u reality konstantno, da kažemo, hoće pa ja mislim da je dosta bilo, treće, tri godine već ona, odeš u vojsku pa izađeš, pričaš non stop o puškama, o tenkovima, jo. Tako da ona, da mislim da je dosta bilo reality. Ja. Ti misliš sad da posle ove sezone Maja da. Ide u reality penziju? da, pa ne mogu da utičem na njen život, šta će ona da radi, ali ja mislim da je dosta bilo, 3 godine. Ili ako želi da uđe neka pauzira. Hvala produkciji koja je ukazala poverenje. Dobro, ona je jako interesantna. To, toliko ljudi čeka tamo i glumaca. Da, nije tamo lato su. Tim stručnjaka koji rade. To je baš ozbiljan projekat. Da. Ozbiljan projekat, tu nema šta. Znate, koliko ljubi poželjelo da bude u Zaduzi. Dođu na 2 dana samo. Da, samo da se slika jednom i da izađe. A to je prelepo tamo. Ja sam bio i u kući, bio sam na onom imanju. To je nešto stvarno. Stvarno, onako, da. Znači, Taki, mi možda očekujemo tebe da ćeš ući uskoro ovaj objaviti. Kakav si Taki, legenda ovaj nemogući. Da ti ja budem admin, da mi daš 20 tera mesečno. Da mi budeš zet. Pa da mi ubio je tvoj. Gdje ću ja čeću ovako tebe obiđa? Ja ubacite u zadrug, ima dosta više. Da smršam. Da, ljudi, ako hoćete da smršate, slobodno uđite u zadrugu. To je jedini način kakav turbo šlang, oni čajevi i tako dalje. Ništa, Taki, evo bi sad pričao s tom 5 sati. Verovatno nismo probili. Smo probili tonac, termin, nismo još. Tako da, hvala ti što si eto bio, da kažem, moj gost, stvarno mi je velika bila čast i zadovoljstvo, jako si čovjek elokventan. Ja sam htio na neki način napravio malo vrtiru da pričam o tvojom životu, obzirom da si stvarno imao nesvakidašnji život. Kad bi počeo da pričam tamo, to ne, nećemo to nikako, tamo. Ja kad bi počeo da pričam... Međutim, ti si tako, ja kažem, tako se smiješ, čovjek kad te vidi, ti kao si prošao... Pa imam ja odgajversu pasa kod kuće, ja sam i golubar, imam je širok... Dakle, pa ne postoji mjesto u kome... Koje golubove držiš, to mi reci? Pa srpsko visoko letače, pozdravim sve golubare Srbije. Da, pa ti si isto naučio, ja sam isto koliko ljudi držao letače, to je... Da, to je velika zaraza, to je velika ljubav. Da, imamo engleske pointere, imam čuveno odgajvač, ima knjiga o meni koji je napisao... A reći te me, što se tiče golubova, obzirom da se ja držao, reci mi si napravio neki rezultat. Moj djede je bio čuveni golubar, i ja ne. Ja imam golubo i sve, ali nemam vremena. Za golubo je treba mnogo slobodnog vremena. Znaš da oni lete po 10, 12, 14 sati. Ne znam ko to rekao, da li pokojnik. Ja se družim sa svim najelitnijim golubarima Srbije. Sve ih poznajem. To su sve moji veliki prijatelji. Da li kaže, nijedan mangup, ne može biti mangup. Ako nije golubar. Golubar, da. Svi mangupi, da kažemo, od 85. do 2000, do sadašnjih vremena, svi su na neki način bili golubari. Jeste, jeste. To je nešto ljudi na neki način smiruje i... Daj im nešto, ja sam mislio da sam imao 200 golubova, svakog golubova sam znao mama. Mavijan, tek je Arab, Darčini i sve to. Tekir plamen u špisove, Belogradu i tako dalje. Da. Htio bih da pozdravim i vašu gledalicu Branku, s kojom sam godinama prijatelj. Da, vi ste bili u tom... Da. Pa vi ste bili u klubovima, držali ste tripti s barem, pa ti si tako imao takav život. Ja mislim ti kad budeš ušao u zadrugu, da ću tebi pisati novi kakav Maja, kakav Janjić, da ćeš ti, kakav Kristijan, ti ćeš sve njih. Da. Za seniti na neki način. Htio bi da poželim svima sreću novu godinu, da ova korona što pre pođe da bude. Koja je tvoja jedina želja u 2021. godini? Da Maja raskine sa Janjem? Da, Maja raskine sa Janjem, da se vrati Maja moja. Vesela, lepa, nasmijana, neuplakana, sve da ostane
u Staroj da uđe Vesela u novu, novu godinu. I kada naši gledalci mogu te očekuju na malim ekranima? Pa večeras kad će večeras biti kada, emitovanje. Kada, kakav si ti, brate, ovaj nemoguće, majke i moje. Ništa, poštovani gledalci, ja bih sad s tobom otvorio još 10 tema, međutim vidimo drugi put. Ali nekom drugom prilikom i volio bih stvarno eto, sa tobom napravio jednu emisiju o tvom životu. Stvarno hvala ti što si došao, obzirom eto, te, svi te jure novinari, sad si ti, više tebi reality jači napolju nego unutra, eto, svi te jure sada. Mora neko te podržava, ako nemaš napolju, ko će te podržati? Da, to je jako teško. Reci mi sad konkretno, eto, ti fanovi, kako to da kažem našim gledalcima, kako to funkcioniše, administratori, fanovi, ti, kao što sam ovdje rekao, ti, si, ti njoj vodiš sve stranice i tako dalje. Da, sve, nije lako dati telefon, to je nečiji život. Tu ima svašta i poruke i slike, svašta. Da, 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 daš ti neko da ti voli, to ljudi zloupotrebe. Tako a da, reci mi, jesi ti, jel imaš sad te, da kažem, fan grupe, te glasače, kako sad to funkcioniš? Mislim, ja znam, eto, čisto naša glasača. Pa mene pozovu večeras svi, u, Maja, recimo Maja u izolaciji, sad je nominovana. Večeras su u 11 sati svi odjednom glasamo za Maju, to tako ide. A kako ste ti sad to podelio, obzirom ono ima fanove i u Crnoj Gori? Ne, pa to oni između sebe svi pozovu mene. A ko koordinira sa njima? Ti ili ima neki ja, čovjek? Ja, da, ja, da, mene da, zovu sve te djevojčice koje vode Majne fan grupe i ono, sve oni mene. Ali se dešavalo nekad na neki način da si neke fan grupe pa da se okrenu protiv nje, pa da ti moraš njima to da... Pa svašta to da ima. Da traži sa tobom da se viđa pa sa njima, da pravite neke sastanke, to pa je sad reality je postao kao biznis. Sad za njima je sad, recimo, danas se potukla sa Janjušem. Maja me razočarala, pa meni non stop zvoni telefon. Ja dva puta dnevno punim telefon. To se istroši. Pa ona mi priča kao, nije to trebala, dok i nije objasni što. A ljudi su zaljubljeni. Ja sam letos bio u Sarajevo, u Bosni i Hercegovini dole. Mostar, Sarajevo, Trebinje. Jel te ljudi ovaj prepoznaju? Da tamo veruj mi, pola diskoteke je došlo da se slika sa mnom. Obožavaju me. Taki, pa ti si i u Mostaru, pozvali su mi ljudi u Mostaru. Jo, evo ga Taki, Majin, sino ste bili na televiziji. Bio sam, ne znam u kojoj emisiji, baš su me gledali. Kaj, pa sino si bio ovdje u Narod pita, ja mislim, ne znam, da, sam da, negdje bio. Da. Ljudi me prepoznaju u Mostaru, u Trebinju. Gazarica je častila ručak, nije htjela da naplati slika. Ozmjeno? Da. Da. Na ulici ljudi, evo sad u pred Mihajlovoj nosi masku i prilazi. Tiho, vi ste Majin, tata, Taki. Pa nisam, ne, ne, jeste, jeste. Ne znam ljudi kako prepoznaju prema po očima je. Pa dobro da ti si ovako što kaže čovjek koji ja nikad faca, da... nisi imao neprijatnosti nikakve. Da, jesi imao ja, to što te pita neke neprijatnosti, neko ne, kaže nešto ne, ona ne. Ovo. Ja ovo što ljudi kuca i to tih, su. Da, da, ali imaš ti te fanove ekstremne, te ludake koji su... Ima, želim, ima, da, ima, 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 psuju, vređaju. Druge sezone kada je Maja imala problem s jednom devojkom tamo, svađala se non stop, meni su uništili automobil. Meni su ceo auto išarali, napisali su od te devojke ime, da morao sam da poparam ceo znači, automobil. Znači, tebe stvarno reality kostao život. Da, pa u dvorište ubacuju ceduljice, u sanduče ubacuju Maja ovakva, Maja ovakva, vi ste ovakvi, vi ste... Ali dobro, to je sve deo realitija i sastavni deo toga. Baš da ti ne gađa ciglom na ulici ili tako neku glupost. Da, ali to je prvi da kažem indikator koliko se u stvari gleda realiti, kao što si ti rekao kad, si uš, kad smo krenuli našu emisiju, kao ljudi šator, niko ne gleda, u stvari svi gledaju, gleda, pogotovo Zadruga, Zadruga se to baš odmije, gleda. Ja radim u ozbiljnoj firmi, mene zovu operske pevačice, glumice, koje me podržavaju kada je taki super, evo mi gledamo, vi pratimo zbog vas. Zovu me ljudi iz Kanade, iz Amerike, iz Švedske, sa svih strana. Da, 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 reci mi eto što se tiče konkretno tih fanova, eto te pitam još to. Verovatno su ta mišljenja podeljena. Da li oni smatraju da Maja treba da bude sa Janjušem? Da li oni tebe na neki način optužuju? Što ti na neki način, ne mogu da kažem, da imaš neku vrstu antagonizma prema njemu, što hoće da ih razvojiš na sve moguće načine. Kakvi su njeni ti fanovi, ti njeni ljudi, obožavaoci koji nju vole? Šta oni misle? Podeljeni da bude? Su. Da, da, da. Podeljeni su. Ima koji su da budu za, ima koji da pod hitno da ga ostavi. A ima ljudi koji ne, super su, drže reality. A ti imaš su... komunikaciju sa jednim sa drugima ili? Pa ne, mislim, te ljudi koji da, meni non stop pišu, možeš da im odgovoriš, možeš da ispoštuješ te ljude. Ljudi daju novac, pošalju tamo poruku. Pa naravno, to je takav sistem. Ako ti nemaš glasače, ti da, ne postoji, ideš u tajmer. Da, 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 nema, da, da, naravno, mora imaš glasačko telo. Znači tako, ti sad primuće da kažemo i sa ovim fanovima koji žele da budu Maja Janjuš, ti hteo nekto, moraš biti sa njima dobar da bi na neki način... Pa ja samo pričam realno, kao kod tebe u emisiji. Kogod me pita za... Ja nijenu ružnu reč večeras nisam rekao za... Naravno, ja sam rekao on treba da se vrati ženi i detetu, a čujem da se razveo. Dobro, ono čovjek znači, on će taki da se uvoli kod tebe? Ne, kod mene ne. Teška priča, malo teže što bi se reklo ovoj narodu. Znači, da napravimo eto jedan kratak rezime, obzirom da se bliži kraj emisije. Druže! Druže, druže Zagrebačka. Znači, tvoj stav je striktno da želiš da kažemo Maju da na sve Maju moguće da načine... Maju da vratim kući, Maju da izvedim na pravi put i dosta je bilo ovih Janjuša, jel, nek se Maja bude vesela, lepa kao i što je bila uvek i
da stavi tačku na tu priču. To je tvoja, da kažemo, želja za 2020. To je moja želja za dva i najveća želja u životu. U životu? Da. Jesi imao nekad veće želje od te? Ne. Ne. Ne, sam dobio maju i sad mi je ovo druga želja. Znači, ovo su dve želje. Treća ti ne trebaš u životu. Ne treba mi ni sedmica na lotu, ne treba ništa, mi ništa. Ni devetka, ni bingo, ništa. Ništa, ni bingo, samo da mi maja blođe žive i zdrave i zdrave. Naravno, tamo ne može ništa se dogoditi. To je ozbiljna kuća. Naravno, naravno, to je dao bezbeđenje. Mislim, negdje govorimo ovaj... Da, da, to je. Ništa, gospodine, evo, poštovani gledalci, ovaj je bio moj možda najjači gost u ovoj sezoni 2020. Gospodin Taki. Hvala ti Taki što si bio moj gost, stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo da razgovaram s tom. Ovako si čovjek koji voli da se našali, ali de facto daješ svoj osmeh i jako verujem da ti je jako teško i stvarno pa, si onako, imaš tu neku energiju, verovatno Maju ne zna tvoju čerku, ali stvarno posjeduješ to nešto i svaka ti čast kako se nosi sa tim. Hvala, imaš nešto ovaj da daš neku pouku, da kažem našim ljudima, našim gledalcima, roditeljima koji imaju tako možda i verovatno u Srbiji, u nekoj gradu ima isto neko Maju. Nikad ne treba devojke da se svađaju zbog dečka, samo bih to rekao. Da budu svoje, kao što je Maja bila svoja. I da uviđe. Znači nije vredno? Nije vredno, da. Mladost je jedna, glupo je gubiti vreme na pogrešne ljude i da. To je taj life. Ništa, to hvala vam puno što ste nas gledali i vidimo se u nekom drugom izdanju. Srećno novo godinu, živjeli. Srećno novo godinu, od Takija, našeg brata.